Nauči se poštovati i voleti male i proste ljude. Takvih je najviše na zemlji, a takvih je najviše i u Carstvu Božijem. Kod njih nema gordosti, to jest osnovnog bezumlja od koga boluju duše bogatih i silnih ovoga sveta. Oni izvršavaju svoju dužnost u ovome svetu često savršeno, pa ipak im izgleda smešno kada ih neko pohvaljuje za to. Dok velikaši traže pohvalu za svako svoje delo, često i nesavršeno izvršeno. Sveti Aleksandar bio je znameniti filozof, pa je napustio sve. Sakrio se od visokog društva i svetskih pohvala, umešao se u najmanje i najprostije ljude, kao ugljar među ugljare. Mesto nekadašnjih pohvala i počasti, on je sa radošću podnosio da deca trče za njim i smeju se njegovoj garavosti i pocepanosti. Ali nije jedino on voleo živeti sa malim i prostim ljudima. Mnogi carevi i kneževi, poznavši slast Hristove vere, skidali su krune sa glave i bežali od sujete velikaške među proste ljude. Nije li sam car careva, Gospod naš Hristos, pojavio se među pastirima i ribarima? Sveti Zenon savjetuje: ne biraj slavno mesto za življenje i ne druži se sa čovekom gromka imena.